Prilikom nedavnog otvorenja fabrike sirodura kompanije Bekament, u kojoj je investirano 80 miliona dinara uz otvorenje 40 novih radnih mesta u okviru kompanije, ministarka privrede Anđelka Atanasković istakla je da je značajan doprinos u realizaciju ovog projekta imalo i Ministarstvo privrede, koje je dodelilo sredstva podsticaja. Ministarstvo pomaže domaće kompanije u cilju njihovog i rasta države, ali i obezbeđivanja novih radnih mesta za ostanak naše dece u Srbiji, izjavila je ovom prilikom ministarka Atanasković. Mislim da je Bekament pravi primer jedne porodične, odlične firme koja to posle 30 godina, što malo koja firma može da se pohvali u Srbiji, i ja mislim da Ministarstvo privrede, kao što se i rekao i direktor, da stoji na usluzi, da smo pomagali maltene svakoj firmi koja se prijavila i koja je imala uslova uopšte da konkuriše, tako da naša pomoć je i samim tim što su i oni ovo sve uradili veoma bitna za našu privredu i radimo na tom i dalje. Kada govorimo o investiciji, investicije vredne 8 miliona evra, ministarstvo subvencioniše određeni deo. Kako se određuju kriterijumi kada su subvencije u pitanju? Pa tu imaju kriterijumi, to doduše može bolje moj kolega, ali ja ću reći da su uglavnom imaju koeficijenti koji normalno se određuju, zavisi od visine ulaganja, od broja zapošljenih, i prvenstveno je praktično zadatak da ne smeju da se otpuštaju radnici, znači samo može na povećanju radnika da se radi. To je ono što sam i rekla, da radimo na tome da naša pomoć ima efekta, da zadržimo tu naše mlade i da jednostavno imaju bezbednu budućnost u svojoj zemlji. U praktičnom inostranstvu svi su stranci. Nema, koliko god da lepo živa, ali je stranac. I prošle godine smo imali oko 1.900.000 dinara, znači iz budžeta, samo za nabavku opreme. To je jedan od programa, četiri programa imamo, 2.500.000.000 dinara imamo odvojeno za sva četiri programa. Samo za kupovinu opreme je 1.900.000.000 i to je najveće interesovanje bilo, tako da sam posle još 500 miliona morala da dodam iz budžeta da bismo podmirili praktično sve one koji su se prijavili, i moram reći da je u roku od mesec dana skoro 1.000 firmi tražilo, mislim, nabavku opreme i predalo zahteve, i to je znak koliko naša privreda domaća napreduje i koliko ide brzo, i stvarno sam izvoz i sve ovo što sam danas isto čula i za Bekament i uopšte za Aranđelovac, da ima najveći suficit i najveći izvoz, iako su ovakva teška vremena, to pokazuje koliko naša privreda ojačava i koliko je to veoma bitno za Srbiju. Krajem prošle godine rekli ste da je tokom prethodne godine zaposleno kroz ugovore, 49 ugovora koje je Ministarstvo privrede potpisalo, oko 9.500 novih radnih mesta je zapravo otvoreno. Kakav trend beležite? Evo, već se nalazimo na polovini ove godine. Samo povećanje. To je stvarno, ja sam prezadovoljna zbog toga, imamo mnogo tih četiri projekata, imamo samo na jednoj strani sa investicionim projektima, imamo još deo jedan koji smo otvorili isto za domaće privrednike, tako da to mnogo znači, imamo tu 30 do 30%, znači, bespovratnih sredstava, i to privrednicima znači. Ovamo imate na drugoj strani sa povoljnom kamatom od 1%, grejs period 2 godine. Evo, sad je tu i Evropska unija čak prepoznala, skoro smo imali tu promociju, dala je 10 miliona evra još na taj naš program od 1,9 milijardi, što znači da smo na dobrom putu i da su oni to videli kao stvarno dobar sistem i je pomogli nam eto sa tih 10 miliona evra da možemo još više naših privrednika da pomognemo.